Desti ljudi, dobrodošli u novi video. U današnjem videu ću vam pokazati jednu stvar koju sam vidio na internetu i dosta je dobar test. Fora je u tome da ovo samo žene mogu, a muškarci nema šanse ovo da uspeju. Tako da, sad ću vam pokazati o čemu se radi. Znači, jedna noga treba da ide uz zid. Druga noga odmah iza nje i sad sa ovom prednjom nogom stavite iza ove noge i jednu do druge sad stavite. Zatim stavite tabure pored, znači morate da imate tabure ili neku stolicu blizu vas, da je stavite tu ispred i naslonite znači glavom na zid. I sada uhvatite to, privučete ka grudima i sad se podignete. I to je to, znači jednostavno. Izgleda skroz jednostavno, ali da li je jednostavno, pitanje je sad za muškarce. Sad ću ja da probam pa da vidite kako to izgleda. Znači, noga jedna ovde, druga iza, pap, dobro. Nabijem se u zid, privučem tabure, privučem ka sebi, i sad treba da se potiknem. Ljudi, nema šanse, kunem vam se, znači mislite da lažem, verovatno mislite da zajebavam, ali verujte mi, ovo je nemoguće. Znači, muškarci, ali nije fora da se odgurete, mislim, možda bi mogao kad bi se... Ne mogu. Možda nema šanse, znaš da nema šanse. Možda kad bi ovako, nema to reći. Ja mogu, hoće još jednom. Nema šanse, ljudi, znači nema šanse, buraz! Probajte i pišite mi dole u komentarima da li ste uspeli ili ne, muškarci. I probajte da testirate sa drugaricama ili devojkama, kako god. Mogu ja da probam još jednu? Ha? Ajde još jednu da probaš. Evo, još jednu da ćemo da probam. Znači, bukvalno je nemoguće. Buraz, nemoguće je. Ne može. Jedna, dve, tri. Ajde, dobro. Ovako. Ovako. Privučeš skroz ka grudima. Lagano je to, ajde, možda privučeš ka grudima. Dobro. I sad se podigneš. Lagodica. Juhu.